početku današnjeg druženja najavili, dakle, predstavljamo učenike koji su na republičkim takmičenjima iz informatike i matematike, ali i drugih predmeta stručnih, naravno, osvojili prva, odnosno zapažena mesta na republičkim takmičenjima, kao što rekao, učenici Mašinsko-elektrotehničke škole i tu su sa nama Aleksandar Milošević, učenik trećeg razreda, Marko Arsenijević, također učenik trećeg razreda i Nenad Dimitrovski, nastavnik elektrogrupe predmeta, inače mentor učenicima za predmet informatika. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Najpre čestitke zaista na uspehu. Matematika, informatika negde su jedni od jačih predmeta, je li tako? Ali prva mesta na ovim takmičenjima svakako vam mnogo znači. I kao trenutni uspeh, ali i za dalje školovanje. Pa evo, počet ću najpre od Aleksandra. Aleksandre, ti si u Vranju, dakle, osvojio prvo mesto na tom republičkom takmičenju iz informatike. Možeš li da nam kažeš eto, kako je uopšte izgledao taj test, kakva je bila konkurencija, kako ste se pripremali? Pa, konkurencija je bila vrlo jaka. Mogu da kažem da su svi o njih znali dosta. Mislio sam da ću čak i gore da prođem, ali prošao sam dobro. Da. Odlično si prošao, da, prvo mesto, da. Pa, test je bio, meni se činio onako lak, no, ne baš lak, ali tako. I iz čega se zapravo sastoji? Koje su to oblasti? Šta to, recimo, informatika? Pa, sastoje se iz oblasti HTML-a, CSS-a i JavaScript-e. A te stvari smo, neke smo radili u školi, ali ja to radim sam kući, tako da sam dobro prošao što se tiče toga. U ostalom je bio SQL, ali to smo isto obrađivali u školi, tako da šta sam zapamtio od toga, ja sam to odradio i osvojio sam prvo mesto. Da, to nije tvoje trenutno interesovanje. Ti si inače i prošle godine osvojio treće mesto, tako, na republičkom takmičenju iz osnove elektrotehnike i bio si prvi na međuokružnom. To je ta negde grupa predmeta koja tebe zanima, je li tako? Aha. Da, i kakvi su planovi zapravo? Pa ja planiram da radim kao programer, da radim kao web developer. I to me zanima već proteklih pola godine. Ja stalno radim na tome, gledam da se poboljšam što više mogu i da dobijem posao već, ja bih rekao, ovo leto da bi mogao. Dobro. Marko, tvoj uspeh na republičkom takmičenju iz informatike? Iz matematike. Iz matematike. Pa, takođe je bilo održano u Vranju i radili smo test sa mojim drugarom Vladimirom Dojkovićem i obojica smo na testu imali maksimalan broj poena, što je izuzetan uspeh zato što test nije bio lak. Ja mislim da smo u celoj republici, nas dvojica i još možda dva učenika od cele te konkurencije maksimalno uradila test, tako da je to jedan veliki uspeh. Takođe sam prošle godine, ja sam bio na elektrotehnici. Da, ti si bio, da. Kako se zove, na međuokružnom koje je takođe bilo održano u Vranju, tačno pre godinu dana možda, kraj maja je bilo takmičenje, osvojio prvo mesto na međuokružnom, pa sam zajedno sa Vladimirom Dojkovićem ponovo, zajedno smo išli na republičko iz osnova elektrotehnike i ja sam tu osvojio treću nagradu, to je bilo održano u Bačkoj Palanci. Takođe, ove godine sam i učesnik manifestacije Maj mesec matematike, koja se održava u Beogradu. To je jedna izložba za koju smo mi u Centru za promociju nauke, tačnije ja i još par učenika srednjih škola iz Srbije, pravili smo neki rad gde smo trebali da povežemo veštačku inteligenciju, velike baze podataka, pošto je to bila tema ovogodišnjeg tog susreta, te manifestacije tačnije, i matematiku, zato što je maj mesec matematike. Da. I onda smo mi napravili neku igricu koja je evo baš u ovom trenutku izložena u silosima u Beogradu. Manifestacija traje do 4. juna, ako se ne varam. Tako da, evo, tamo je trenutno to. Imali ste i stručnu praksu u Nemačkoj, ili tako? Tako je. Išli smo, pošto je naša škola uključena u program Erasmus+, tako je.
Ona daje mogućnost učenicima da prošire svoje vidike, da idu u, kako da kažem, u druge države, da se tam i tamo obrazuju, da idu na stručne prakse. Tako smo ponovo Vladimir Dojković i ja i još 14 učenika iz naše škole išli smo u Leipzig na dve nedelje od 22. aprila do 6. maja. I tamo smo pored, kako se zove, pored mnogih znanja koje smo poneli odatle iz naše struke, znači pravili smo nekako da se preko tableta pale i gase svetla, da se automatski pale i gase svetla posle određenog vremena ili tako nešto. Znači to se zvalo kao smart home. To gde smo mi išli i pored svih tih znanja koje smo pokupili smo jedno lepo iskustvo i sećanje koje ćemo da pamtimo ceo život. Da, svaka čast, zaista veliki su uspesi i Aleksandra i tvoje, ali i dvojice, jel tako, drugova, Vladimira, pomenut ćemo ih, Vladimira Dojkovića, koga si nekoliko puta pomenuo, i Ognjena Žurkića, naravno. Profesore, nastavniče, evo, verujem da ste ponosni na ovakve đake. Naravno da jesam, pogotovo zato što sam ja relativno mlad profesor, tek sam dve godine u prosveti. Da. I bilo mi je pravo zadovoljstvo da sa đacima radim i evo već na prvom koraku napravimo ovako veliki uspjeh. Naravno, imali smo punu podršku i koleginice Aleksandre Ristić, koja je zajedno sa mnom pripremala đake za informatiku, a naravno, Svetlana Arsenijević je zaslužna za ovaj uspeh iz matematike. Da. Svakako je to motivacija i njima i vama da, eto, na početku školovanja, tako, jednog ozbiljnog školovanja njima, ali i vašeg radnog iskustva, ostvarite ovakav uspeh. Pretpostavljam da se takvi talenti otkriju negde na samom početku, je li tako? Tako je. S obzirom na to, eto, da su i prethodnih godina imali zapažene rezultate. Jesu. Ja njima predajem od prošle godine i Aleksandra sam odmah zapazio. Dakle, video sam da u njemu čuči, što bi se reklo, programer. Da. I stvarno, ja mu želim stvarno puno uspeha u predstojećem radu, mada, da, nikad kao što je rekao, već na leto očekuje da počne da radi, što bi je drago. Da. Naravno. Naravno. Tu je negde i, vi ste inače profesor elektrogrupe predmeta, ovde je informatika. Koliko je negde informatika negde baza za sve ove predmete iz elektrogrupe predmeta? Pa, predstavlja dobru polaznu tačku da se, naravno, đaci prepoznaju kojima oblast iz informatike leži, pošto informatika kao jedna oblast je ogromna. Evo, Aleksandar je, na primjer, izabrao web programiranje, to je i sada na tržištu rada jako aktuelno. Da. Tako da... A kakvi su vaši utisci sa republičkog takmičenja u Vranju? Pa, ovako, rekao sam već da sam mlad profesor. Da. I što se tiče utisaka, pa prvo takmičenje, naravno, bilo je jako veliko uzbuđenje. Da, bilo je malo nekih nepravilnosti, ali smo to sve u hodu rešavali tamo. I, naravno... Dobro, bitno je da se sve završilo izuzetnim uspehom i negde, evo, ja ću iskoristiti priliku da kažem da je Marko i negde polaznik istraživačke stanice Petlica, je li tako? Da, i to je... Tako je, od 13. juna ove godine, znači polaznik sam Petnice i idem na matematiku tamo. Što očekuješ od boravka u Petnici? Pa naravno, kao i uvek, očekujem da pokupim neka nova znanja, nešto što će mi značiti u budućem školovanju i životu. I kako se zove, naravno, i da se združim sa prijateljima novim, da upoznam nove ljude i tako. Da li ti je matematika negde od samog starta, mislim od početka školovanja, negde bila zanimljiva, obično matematika i kao što rekao na početku, ti predmeti nisu baš omiljeni kod đaka? Pa dobro, to tako obično bude, ali evo kod mene ja sam taj jedan neki izuzetak kod koga eto volim matematiku i elektrotehniku, te neke predmete koji većini đaka su bauk. Ja, evo, meni to ide i kako se zove, u tome mi mnogo pomaže i mama,
profesorka matematike, koju ovim putem pozdravljam. Naravno, pozdravljamo je. Tako je, i eto. Eto, to se tako, ko radi, ko voli, nije problem da se stigne do rezultata. Da. E sada, kada govorimo o nekoj budućnosti, vi ste učenici trećeg razreda i još je tu pred vama dosta razmišljanja i izbora. Šta je to negde i gde vidite sebe zapravo? Pa, što se mene tiče, nisam još 100% siguran gde ću i šta ću, ali planiram da se bavim nečim vezanim za matematiku ili elektrotehniku, pošto mi to ide, ili kao neki softverski inženjer, softverski developer, i vidjet ćemo, da, naravno, što se ima kaže, još vremena. Ima još vremena. tako je. Aleksandre, tvoje neke ambicije? Pa ja planiram da budem web developer, kao što sam rekao. I pošto ja vidim da meni to ide od ruke, ja sam od uvek mogao da radim sa time, da baratam sa tim stvarima, to je meni odluka. Planiram da idem na fakultet, računarski fakultet u Beogradu, da njega završam i nadam se da ću da uspem da upadnem tamo. I da, tako. I ja to planiram za sebe. Dobro, evo da kažemo našim gledalcima da si ti negde kreirao i jednu web aplikaciju, je li tako? Da. O čemu je reč? Kako je to web aplikacija? Pa uglavnom je test brzine kucanja koji korisnik može da prilagodi sebi u zavisnosti šta njemu treba i kako vizualno okruženje on hoće. I može da služi korisniku da on poboljša svoju brzinu kucanja, što može da znači čak i unapređenje na poslu u nekim situacijama, jer u današnje vreme razni poslovi zahtevaju rad sa tastaturom i što brže korisnik radi sa tastaturom, naravno, to će efikasnije da radi. Tako da ako korisnik može sebi da prilagodi i svojim potrebama, to znači da će efektivno samo da poboljša svoju produktivnost time što će uspeti da radi brže. Da. Profesore, da pomenemo i Ognjena Žurkića, njegov uspeh, Vladimira Dojkovića. Jel' tako? I Marka Arsenijevića? Ne, Marko je se nama. Da, ja sam dobro. Da. Ognjena i Vladimira, dakle, da pomenemo negde koji su to njihovi uspesi. Pa ovako, Ognjen je ocenjen za najbolji rad na tom takmičenju. A Vladimir Dojković je zajedno sa Markom uradio najbolji test iz matematike. Da. Dobro. Kakvi su planovi dalje? Kraj školske godine? Negde se i takmičenja završavaju, ili tako? Da, takmičenja se završavaju, u toku su pripreme za polaganje maturskih ispita, za maturante, tako da posle preko glave. Da. Dobro, pred vama je raspust, nemate sada obaveze, ili tako? Tek sledeće godine bit će tu dosta. Pa da. Da. Još malo da još se završi škola i onda dogodi. Da, onda ste slobodni. Hvala vam puno što ste bili gosti i Budilice. Naravno, da. I želim vam puno uspeha u daljem radu, želim vam ostvarenje svih želja i verujem da ćete sa još nekim novim nagradama opet biti naši gosti. Hvala vam. Hvala još jednom na razgovoru. Mi ostajemo u mašinsko-elektrotehničkoj školi, teoretski praktično, pred 30-ak najboljih učenika borskih osnovnih škola i srednjih škola na takmičenjima u šahu imali su priliku da odigraju simultanku sa srpskim velemajstrom Ivanom Ivaniševićem. Cilj organizatora Šahovskog saveza Borskog okruga bio je popularisanje šaha kod mladih.